njega ono, ubeđujete i tvrdite da je on u stvari neko ko maltretira svoje radnike? Rekla mi je jedna ta drugarica što je radila davno još kod njega. Šta je nje sam se i potražila posao kod njega. A to je drugarica, vjerojatno ono. Da li si ikada imao, odnosno bio intiman sa nekom od tvojih radnica konobarica? Pa da, to je njena drugarica. Kao ta rekla je kako priče. Je seks bio vrhunski i ona je zato došla. Baš, tako da. Hoćeš reći da je u stvari ona tebe provocirala da bi pa probala to, ono što znaš, je probala čula njena od drugarica. Čula je neke super stvari, znaš, razumeš. I onda je došla tu da isprobao to. Čekaj, ali nije imala hrabrosti, vjerojatno. Naravno, nije istina. O, sad nije istina, dokaže da nije istina. Ne loži se, majmune. Da li je to uslov da ona dobije Čuti, posao ili šta? Ti zabadam, ali sad presvijem. Ajde, probaj, ajde. Ajde te vidim. Te iseo, brate, nećeš više moći da dođeš ni u emisiju, kamoli kafić. Ali. Ja te polovim posle emisije, pa nisi sve što ću ti raditi. Ajde, brate, ajde, polovim me. Razor, možda sam mlađi. Pa šta ako si mlađi, brate, koliko imaš 20 godina, konjina jedna. Da. Ja sam tvojim godinama, brate, bio po ratištima tamo, ti tu mi pričaš nešto. Strašno. Ali dobro, dečko se bori sa svojih 20 svojih godina. Tako, on hoće da se suoči, hoće da sačuva njegovu ljubav, njegovu devojku i to zasluži aplauz. Šta se on bori od jedino za otiša? Koliko te nervira što na neki način on uteruje tvojoj devojci strah tamo gde ne treba? Nisam razumio pitanje. Koliko te nervira u stvari, na neki način to što ovaj uteruje tvoje devojci strah tamo gde ne treba. Evo, i sad se plašim u njega. Evo, on joj uteruje strah, pa kaži mi koliko te to nervira. On joj sad uteruje strah. Pa nervira me. Nervira me dosta. Zato što on ima 29 godina, koliko nemam pojma, ni ja tu je negde. Da se ponaša pristojno, za svoje godine, ja tu ne. Tu imaš godina, znaš me. Šta ti se radi? Ništa. Te njemu se svašta radi, ali ništa. Što, da li ti njemu daješ neku ponudu ili šta? Onda, što mi kaže. Ovo je stvarno bilo glupo pitanje, ali reci mi, da li ti pokušao nešto konkretno da preduzmeš kako bi zaštitio svoju devojku? Da li si pokušao nešto konkretno da preuzmeš kako bi zaštitio svoju devojku, sem tih batina i to? Sem što si išao kod njega, nisi ga našao, da li si se žalio, da li si zvao drugare, da šta si još nešto konkretno u stvari uradio neke poteze? Ne, ja sve radim sam po pitanju toga. Kontaktirao sam jednom policiju, ali su rekli da će slučaj uzeti u svoje ruke i ništa nije bilo toga na kraju. A da pitam nekog iz publike, šta bi taj neko iz publike uradio da mu šef maltretira devojku, evo recimo tebe, kaže mi da si ti na njegovom mestu i da tvoju devojku maltretira njen šef ovako seksualno, šta bi mu ti uradio? Pa prijavio bi ga. Kome? Pa nadležnim organima, kome. Samo bi to uradio? Pa sigurno bi se obračunao s njim, ali ga pritom i prijavio. Ok, ali na koji način bi se obračunao? Fizički, a potom i pravno. Šta me gledaš to? Ti veruješ u pravdu? Da. Onda i pravda veruje u tebe. Hvala. Da li te je sramota što te optužuju za nešto što, kako ti tvrdiš, nije istina? Ne, nego da li ga je sramota, nego treba. Znači, ruši mi ugled mog lokala, kakav kafića, pa imaš restorana. Kakav ti ugled imaš? Možda sarađuješ sa ovakvim Indijancima. Pogledaj, nema radne snage normalne, stani. Nego sve neki ovakvi debili dolaze. Ako ti imaš ugled, što dovodiš? Razumeš, ne znaju ništa ni da rade. Aj, tri čuke u glavi nemaju, razumeš. Ova je polomila 100 čaša, ono, to košta više nego njena polomiću plata. Ide, tebe, sapliće se po kafiću. Gosti se krste. Majmunčino, ovo Indijanka. Majmunčino, e, slušaj me. Katastrofa, deki, šta ti priča. Alo, dečko, alo, alo. Vidi kakvi su. A ti kažeš da imaš ugled. Čutiš, a marat ću te, brate. Koga ćeš čuvati? Ja sam ću ti uradim, bre. A kakav je to kafić? Pošto on sad kaže da ti njemu rušiš ugled, da li je ugled njegovog kafića već na zavidnom nivou i da li si ti svesna da mu ga rušiš sad? Uopšte nema ugled kafića.
ne mogu da dam kafić. Kako je to njegov kafić? Kao nijom što ne mogu. A što je onda tebe nateralo da radiš u nekom neuglednom kafiću? Pa zato što nisam imala priliku negdje drugdje da radim. A da li si pokušala negdje drugdje da radiš? Jesam, ali... Ali niko nije hteo da je primi, razumeš? Samo ga ona primi. Koga nije hteo? Ali dobro, on je bio toliko dobar da tebe primi na posao. Da li... To na početku kao fino sve ovo. Pa bio je dobar. Da, na početku prijao kao što i... Prijao ti je na početku. Da. Kad je počeo? U fulu. Ali kasnije... Čekaj. Kasnije. Dobro, sad smo konstatovali da ti je on prijao na početku. Da. Reci mi, što se to posle desilo i zašto njoj posle toga nije više prijalo? Pa, znaš kako, izgustirala je. Bilo je fino u početku, a posle se smorila. Zašto si smorila posle? Nisam se smorila. Nisi se smorila? Nego, nisam htjela više da trpim. Nisi se smorila, pa do. Što si onda došla u emisiju? Nisam htjela tebe da trpim više, zato mi se trpim. Znaš, ono, deki, posle toga nema kajanja, ovo, ono, znaš. Pitat ćemo Filipa, izvoli. Ja da priložim nešto. Izvoli. On smatra za nju da je smešna i da je retardirana. A ima ugled u kafiću. Zašto onda zapošljava takve osobe? Mislim, ako on misli za nju da je smešna? Pa zbog tebe da bi imao šta da jedeš kući, bre, brate. Šta je bilo? Da bi imao šaklopu, brate, šta da živamo? Vidiš tu to neke, vidiš? Vidiš, ima streće majmuna što su one tu, pa do sad vidite pet puta razbucao pre tebe. Reci mi samo ko koga prvi napada ovde, reci mi molim te, pare, vidiš? Možeš sve da imaš, a? Vidiš ko koga napada prvi? I posle se žale, kao nije im ušlo dobro. Čekaj, nije mi jasno, zašto ti kažeš ti si primio nju da bi njen dečko mogao da jede? Šta je to tebe toliko fasciniralo da ti je stalo do njenog dečka da on mora da jede? Pa, znaš kako... Publika je na moje strane, vidiš. Evo, samo ti objasnim kako. Dečko je lenčuga, razumeš? Spava do 12.1. Od ti znaš da on spava do 12.1. Pa ona mi je pričala, znaš. Tu mi je priču prosula kao dečko je maltretira ovo ona. Sad je presula priču na ovu stranu, znaš. Sad mi nije jasno čemu se radi. Hoćeš reći da je ona tražila neku zaštitu od tebe, pa da je zapustiš od dečka? Pa da, on ju tera, on ju tera. On kaže, je, znaš, idi radi, donesi mi lovu, kao, znaš, on je kao neki, razumeš, baja. Ne laži, tu prostačina jedna. I sam mi prosipa priču kao došao da je zaštitio ovde, matori. Prostačina. Znači, na. Čujem da ti je neko da izgrebao auto ključevima. Da, da, i gumu su mi probušili, ono, skotovi. 20.000 dinara, Mišelin, znaš kakva guma, brate. Jeste čuo? Da li možda sumnjaš na nekog s obzirom da ono... Pa evo ko je zbušio, viš kakav je, brate. Samo to sme da uradi, ako je da je što nije došao u lokal. Izbušit će njemu, pa izbušio mu je već. Ti nisi... Ali nje, njega. Jesi vidio, tužit ću i za pretnju. Izbušit ću ja njemu glavu, deki. Tužit ću i deki za pretnju, vidiš ti ovo. Glavu ću izbušiti. Pustite vi gume, može onda kupi novo auto, ima on par. Pa si, mu, ti, si ga ti izbušio ili nisi njegov auto? Ne. A da li bi želeo? Da li bi želeo da šta imamo, da, šta imamo toga što ću kupit će on gume, ima on para za gume. E, on bi, vidiš, kaže, ja ću mu zapalim, želeo bi mene da izbuši gejčina. Pa izbušit će se. Pravi je gej, brate, strašno. Irena, reci mi, da li ti je žao što si večeras ipak pokušala da na neki način zaštitiš sebe od svog šefa? Da li ti je žao što odmah nisi dala otkaz i tražila drugi posao, već moraš večeras da trpiš sve ove uvrede ovog ovde šefa? Žao mi je, ali kad tad će se rešiti situacija, ovde ili posle emisije? Kako će se rešiti? Da li ti posle svega želiš... da se pomiriš s njim nekako da on tebi naravno, i dalje ne daje, mislim, pare ili šta? Od njega nikad više. Da li ćeš li ti dati otkaz ili ćeš ja da primiti? Ja dajem otkaz, ne moram da mi daje. Znaš kako, ja ću da im dam po 100 evra mesečno, brate, ne moraju da dolaze da rade uopšte, znači, ono... Ajde, imaju, daj ako imaš, daj, ajde, sad daj. Hoćeš da ti dam, koliko ti treba? Ajde, koliko imaš, sve hoće. Hoće sve, vidiš. Ajde, pokaži. Hoće leba bez motike, znaš, ono, ne može to tako. Pokaži ako šta imaš. Šta ti miš da sam ja zaradio taj kafić i restoran tek tako? Pa nudiš tek leba tako, bez motike. Pa ako imaš kafić... Pa ne, zato što su ma, jadni, razumeš. Ma, on zaradio taj kafić, pa deda neka, sigurno imao i manje, pa da, to. Kao neka socijalna pomoć, on, razumeš. Ko zna šta on radi? Se neko evo brine o njema, jebote. Ne znam, nesposobni su da radi. Da li ste radi, nekad upoznala njegovu ženu, pošto tvoj dečko nije?
Ja sam ovako u kafiću, ali nisam ni pričala sa njom. Se plašila da recimo priđeš njegovoj supruzi da kažeš on mene seksualno maltretira od pozadi? Deki, pazi kako ti gledaš. Pa sama je rekla da je njen šef nju štipao od pozadi. Ali nije sigurna ko je štipao, bilo je od pozadi. Šta ko nisi? Deki, šta će biti kad ja krenem u napad? Čekaj, dečko, ti prvi ustaješ. Šta se ti? Kvariš me frizuru. To se zove moša. To se zove šamo, brate. Zemunski šamo. Pravi indijanac onaj. Ti si Zemunac? Da. Rođeni Zemunac. Pa vidi se. Zašto se vidiš? Pa vi ste se doselili šta ovde, se vidi? Šta sad to kao pa vidi se. I to se vidi s tim Dijankom. Košar, ali najveći košar. Da li ti smatraš da je on tako agresivan zato samo što je Zemunac ili šta? Pa... Nije Zemunac, nego je Klošar, onaj najveći. Klošar? Da. Pa ne znam ko mi čeprka po kantama noću iza kafića. Non stop vade, nose. Strašno. On je mentalno poremećen, izgleda. Kada si primetila i u kom trenutku da je on mentalno poremećen? U onom periodu kada ti je prijelo na početku ili posle kada ti nije više prijelo? Naravno, kada mi nije prijelo. Tada si primetila da je poremećen. A kada ti je prijelo, kako si mišljenje tada imala o njemu? Šta si mislila? Nemo šta da mislim o njemu. Ne, kada ti je prijelo, na početku, šta si mislila o njemu? Da je fin, dobar, kulturan. Ipak ti je dao posao, a drugi ti nisu dali. Pa na početku sam mislila da je... Ti si se nudila, znači tražila posao, ni od koga nisi uspjela da dobiješ, ali si od njega dobila. Pa mi kaži... To. Mislim da je poslovan čovjek kao sam normalan čovjek koji radi svoj posao, da ne uznemira na devojke kao on. Ja mislim da ti želiš da, znači, daš apel svim devojkama da više nikada ne rade u njegovom kafiću, da on njih hoće, u stvari, seksualno za, ono, zlostavi. Znači, prvo on to tako napravi da u početku prija i posle sve promeni. Dobro. Ne. A da mu ti nisi slučajno izgrebala auto, pošto je, ovaj, požalio se kada smo ga zvali, kaže, e, sad mi izgrebao na auto, ono, gde me sad zovete i to. Ne, ne znam zašto. Jesi pokušala nekad da mu učiniš nešto nažao, recimo da mu se osvetiš, u principu odeš kod njegove žene, ono, kažeš, evo vidite, on je mene od pozadi ili tako to? Ne. Ne. Ali nama je jedna mala ptičica rekla nešto drugo. Šta? Da, da. Ko je? On da nije možda ptičica. Ogreba je razlojen ko ptičica. Što si rekao? Što si rekao? Što si rekao? Što si rekao? Ja, kako ću ti uradio, brate? Ja ću ti uradio. Ima da čuvaš kafić, brate, vezan kod kjer, tamo ispred. Smiri se na ovo, oladimo. Ne, ma neće stići da ona kaže. Neće ova emisija... Ne, dečko se boji da ona kaže. Tebe da se dovoli. Nećete uspjeti da opomenete druge devojke da ne dolaze kod njega u kafić. Kafić će biti zatvoren, a on će biti negde na... Da. Negde na dnuće nam bude. Hoćeš reći da ćeš ti njega nakultirati ili da ne možeš od izbeđenja? Biću u bolnici, uglavnom, sigurno. On će biti u bolnici. Da. Ali ne, mi moramo da kažemo da Luda kuća nikako ne prepagira nasilje. Ovo je model ponašanja kako se ne treba ponašati, samo to da napomenem. Pa mi recite, da li možda postoji mogućnost da bez tog nasilja nekako rešimo svu tu stvar? Da li ti recimo tražiš odštetu? Da li si spremna da primiš njegovu odštetu za svo maltretiranje koje ti je on pružio do sad? Da, da. Da. Evo, spremno je da primim. Da, okej. E sad kažete mi, vas dvoje, koliku odštetu tražite od njega da vam on da za svo zlostavljanje koje je ona pretrpela? Koliko para? Sve što ne. Ne, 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 ne. Ne čuti.
Pa ne mora sve da, ne mora u novcu da to plati, ali... Dobro, ali koliko je, ona kaže da bi, ajde da govorite se, koju cifru bi on vama trebao da plati da biste se vi smirili? Pa pošto on zatim ima puno... Mogu ja da ih smirim i ovako, prekinite, bez para. Pošto on ima ovako puno tih kafića i klubova po Srbiji, zna se. Jedan kafić da nama pripadne. Znači, vi želite da jedan od njegovih kafića, znači, bude vaš za svo to zlostavljanje i za svo to pipkanje od pozadi. E sad, reci mi, koliko si ti platio farbanje tvog auta? Pa jedno, 1000 evra, tako, otprilike izašlo, ono, plus... Od čega je, brate, od zlata? A šta, to je hromirana boja neka vrhunska, tako, nisam ne razumio.